Pa, zbog te Ljubo, rečenice. Vučić je gradio svoj put ka vlasti na priči o Paniću, Ranku Paniću, o tome kako je prethodna vlast na protestima ubila čoveka. Činjenica da je taj čovjek postradao usled policijske brutalnosti, ali od kad je Vučić došao na vlast, mi imamo mnogo više brutalnosti raznih vrsta. Imamo ubistvo u Savamali, gde je čovjek od strane kriminalnih struktura koje su radile za SNS, a to smo videli kroz slučaj Belivuka, bukvalno doveden do toga da umre. Znači, isto što se desilo sa Rankom Panićem, pa možda i još gore. Sada imamo brutalnosti raznih vrsta. Dejan Petar Zlatanović je hapšen, čovjek koji je novinar, čovjek koji ni na koji način nikog nije ugrozio, držan je u zatvoru. Sad je Brkić u zatvoru, naprosto Vučić... Margetić ima problem na granicama. Margetić na granici. O svom slučaju da ne pričam. Pa onda Ponoš, šta god ko misli o njemu, ali Ponoša maltretiraju na granici. Građanina Srbija maltretiraju na granici. Znači, Vučić ulazi u fazu policijske brutalnosti. On počinje da političke protivnike zbog verbalnog delikta proganja, da preti. Verovatno neki ljudi su i ubijeni. Imamo slučaj Svijan, do danas nerazjašnjen. Ali mnogo toga ukazuje. Belivuk je progovorio o tome da je to ubistvo, a nemamo nikakvu istragu u tom smeru. Znate, kad je izbila revolucija Karanfila u Portugalu 1974. godine, skupilo se više stotina hiljada ljudi protiv tadašnje vlasti, protiv diktature vojno-političke, i vlast je mogla da uguši tu diktaturu. Danas, kad se zna šta se dešavalo na tim zatvorenim sastancima, generali, jedan deo generala je nudio da se uguši pobuna, da se eliminišu glavni lideri. E sad, jedan od učesnika na tim zatvorenim sastancima je rekao: ljudi, ali većina je protiv nas. Mi nemamo moralno pravo, mi nemamo nikakav osnov da to uradimo. Ti ljudi vide šta se dešava u Angoliji, u Mozambiku, da mi gubimo rat, a mi im pričamo da pobeđujemo. Ti ljudi vide da smo doveli ekonomiju do kolapsa. Znači, režim za kojeg mi svi kažemo da je diktatorski, imao je osjećanje morala, imao je osjećanje stida. Nije smeo, nije hteo zapravo da ide protiv većine kad je shvatio da je većina protiv njega. Ranije je taj režim imao pasivnu većinu u sebe. Za razliku od Vučića, koji kad shvata da ima u sebe manjinu, da je Srbija, gro Srbije je protiv njega, jedan deo aktivno, jedan pasivno, on je znači spreman da hapsi, da ko zna šta radi, možda će sutra početi u masovne represije mnogo gore. Imali smo ono u Pančevu kada Novak Nedić sa batinašima napada poljoprivrednika. Šta to dokazuje? Zna prvo da Belivuk nije izuzetak, znači da Belivuk nije kriminalni eksces, da je to deo sistema, da postoje strukture kao što su Belivukove, nazovimo ih SS ili SA odredi SNS-a, koji se aktiviraju kada režimu je potrebno. I videli smo to ponovo u Pančevu. Tako da, u istinu, ovo što se Brkićem dešava, kao što se ranije dešavalo sa Dejanom Petrom Zlatanovićem, to je primer na šta je ovaj režim spreman. Sad moram vas pitam, ovo je vest koja je nedavno stigla, ali ajde da se vratimo, kažem, emisiji neki način. To je susret Vučića i Zelenskog. Kako vam izgledalo ono ponižavajuće, gde je Vučić, gde je Zelenski onako sam, mislim, kažem, sav pun sebe, ponižava Vučića, ovaj tamo ide skupljenih ramena, ponizno, trčkara za njim. Kako mi izgledalo sve ono što se dešavalo u Moldavi? Na kraju je Vučić i priznao, Financial Times, ako se dobro sećam, da on šalje oružje u Ukrajini, ali bez obzira na to, Zelenski ga na onakav način ponižava. Znate, prvo i osnovno, tu mi deluje kao da Vučić demantuje svoju propagandu. Znači, Vučić demantuje šta piše Informer, Vučić demantuje šta piše Srpski Telegraf, Vučić demantuje šta piše Blic, Vučić demantuje Pink, demantuje Happy. Drugim rečima, svi ti Vučićevi mediji sada pričaju da su protesti narodni jedna vrsta Majdana. Da eto, Amerikanci su nezadovoljni Vučićem, pa ruše Vučića. A zašto bi Amerikanci bili nezadovoljni Vučićem koji im je dao sve? Znači, kad je došao na vlast, mi smo kontrolisali sever Kosova, prepustio je sad Albancima i NATO u sever Kosova. Kad smo mi do pre nekoliko godina u međunarodnoj sferi, Kosovo je bilo u mnogom gorem položaju nego sada, sada mu je Vučić omogućio da uđe u Međunarodni olimpijski komitet i u mnoge druge institucije. Vučić je sad najavio da će prihvatiti nemačko-francuski plan, a to je plan o faktičkom priznanju Kosova. Znači, on čovjek radi ono što Amerikanci želi, zašto bi ga Amerikanci rušili? I onda njegovi mediji kažu: ovo je Majdan. Pa ti mediji kao da ne znaju da je na Majdanu slučaj Janukov
Plenković, a ne Zelenski. Zelenski je posle Porošenka doveden na vlast, on njemu je američka ruka, ta zakulisna, omogućila dođe na vlast. I sad se Vučić viđa sa Zelenskim i sedi tamo u skupu američkih kvislinga, ta inicijativa Evropska politička zajednica, to nije ništa drugo nego Evropsko-američki klub protiv Rusije. I on odlazi ritualno u Moldaviju, ritualno sedi sa tim ljudima, pa, znate, mislim da on to, naravno, nije hteo, on nije glup, on zna da mu to ne odgovara u ovom momentu, ali mu je neko rekao, dečko, ti si doveden na vlast da bi nama služio, sad ima lepo da odeš u Kišinjov i ima lepo da uradiš te stvari, a ti posle pričaj preko svojih medijima, preko svojih medija narodu šta hoćeš. I on je onda ladno otišao tamo, to isto kao da neko ode kod Hitlera. I sastane se sa Hitlerom i kaže da on zapravo podržava politiku Trećeg Rajha i pokod na Sovjetski savez, 41. ili 42. A onda se vrati u svoju zemlju i njegovi mediji kažu da je on zapravo antifašistički nastrojen lider. Deluje paradoksno, deluje kao komedija. Ali eto, to je ta tragikomedija u koju nas Vučić uvlači, gde on odlazi i viđa se sa Zelenskim, a vidimo sada iz medija da više ni ne krije da prodaje oružje Ukrajini, odnosno da Srbija snabdeva Ukrajinu oružjem, znači učestvuje na neki način u ratu protiv Rusije. Nedić to nije dopuštao, ne da naša vojska ide na sovjetski front, već nije dopuštao da srpska vojna industrija, ono što smo imali, direktno radi. Radili smo neke komponente, nismo mogli to da izbjegnemo, Nemci su preuzeli neke fabrike, ali nije dozvoljavao da se u celini bilo šta sklapa što, na čemu bi pisalo proizvedeno u Srbiji ili bi bio proizvod srpski da ide na ruski front. Kako će se završiti to? Ovo je za istoriju sigurno će ostati zapisano da smo bili jedna od zemalja koja je u trenutku kad se Rusija borila protiv NATO-a, mi pomagali NATO-u. To je strašno, jer ovo nije više pitanje Rusije, ovo je pitanje nas. Rusija se bori za novi međunarodni okvir, za nove međunarodne odnose. U ovim starim međunarodnim odnosima, kako smo mi prolazili? Pa Zapad nam je uništio Republiku Srpsku Krajinu, znači ne Hrvati, nego Zapad. Zapad je omogućio Hrvatima da izvrše kopnenu ofanzivu, a prvo su američki avioni izvršili udare na naše aerodrome i znači pripremili osnov za hrvatsku kopnenu ofanzivu. Zapad nam je okupirao trećinu Republike Srpske, onu koju smo imali do 95. do Dejtona, proterali su Srbi iz Drvara i tih krajeva gde su živeli vekovima. Znači, Zapad nam je okupirao Kosovo. I sada, pojavila se prilika da se taj model međunarodnih odnosa uruši. Mesto Srbija da se moli Bogu, zvanična Srbija, da se to što pre desi, jer to onda otvara šansu, stvara nam šansu da rešimo nacionalno pitanje u nekoj meri. Mnogo smo izgubili, ali nešto možemo da uradimo. Srbija staje na stranu onih koji su joj naneli najveće zlo. To isto kao da je Srbija prihvatila da postane nemački saveznik 44. i da 44. formira se nekakav SS odred i da pošaljemo vojsku na istočni front. Potpuno neverovatno šta Vučić radi ovoj zemlji i kako ugrožava njenu budućnost. Sve to drugo je sad pitanje i Rusa, koji u ovim okolnostima mnogo mu tolerišu stvari. Mnogo toga tolerišu što ne bi trebali da rade. Ne bi trebali zbog odnosa sa nacionalnom Srbijom. Jer nacionalna Srbija gleda u Rusiju kao u Boga. Za nacionalnu Srbiju Rusija je centar sveta. Rusija je onaj ko omogućava da se nešto promeni na Balkanu. I sad Rusi, ja njih razumem, s jedne strane oni pragmatično ne vide sada Vučiću alternativu. Pomišljaju da će doći neki koji će biti ideološki na toj poziciji, koji Vučić zauzima iz pragmatizma, ali znate, potpuno nebitno da je neko ideološki protiv vas ili iz pragmatizma. Drugo, verovatno Rusi igraju u lukavu igru, računaju da sad Vučiću pomažu, pa na taj način ga onemoguće se potpuno okrene Zapadu, jer videli smo izjavu Bocana Hačenka, Zaharove, da se ovde dešava Majdan. To je neistina. Kakav crni Majdan? Ovde nema nikakvog Majdana, to je Vučićeva propaganda. Kad Vučić to kaže, njemu niko ne veruje. Ne veruje ni ona baba koja glasa za njega dobije 100 evra. Ali kada Rusija to kaže, jedan deo ljudi veruje. Zato Rusi to ne bi trebali da rade zbog svojih budućih odnosa sa nacionalnom Srbijom. Ja njih razumem da oni možda neće se okreću protiv Vučića, ali ne bi smeli da staju na stranu Vučića, jer strašno je to. Zamislite, Vučić snabdeva njihove protivnike oružjem i doprinosi da ruski momci ostaju bez ruku, nogu, jer radi se o minama i radi se o raznim stvarima tipa granate za minobacače, a priča se, ja ne znam koliko je to tačno, a priča se da je Poljska naručila ogromnu količinu minobacača u Srbiji. Sve ono što nismo isporučili nekim afričkim zemljama, odnosno što možemo da proizvedemo, navodno za sebe. A koje su šanse da to Poljska uzima za sebe? Jasno je da ta vrsta oružja je vrlo potrebna.
na ukrajinskom frontu. Poljske nema taj kalibar, nisam siguran, ali... Pa imamo mi razne kalibre, od, ne znam, 81, 82, milimetra, 120. Poljaci sve što možemo da proizvedemo ili što imamo u zalihama spremnije kupe. Navodno za sebe, a ja...